Dragi moji ljubljeni u Gospodu, evo koristimo i mi ovu mogućnost da razgovaramo na ove teme koje nas trenutno okružuju na ovoj situaciji. I za danas sam izabrao jednu temu za koju verujem da će mnogi od nas sebe pronaći u njoj. Danas želim da govorim o strahu. Kada govorim o strahu, Biblija spominje dve određene vrste straha. Prva vrsta straha je pogodna i treba da ima ohrabrenje, a druga nam šteti i treba da se prevaziđe. Nešto kratko želim samo da kažem o strahu od Boga. I to je taj prvi strah koji Biblija spominje i taj strah je pogodan. To je najpre strahopoštovanje koje imamo prema Bogu, poštovanje prema njegovoj sili i slavi. Drugim rečima rečeno, strah od Boga je potpuno prepoznavanje svega što Bog jeste, što dolazi kroz poznavanje njega i njegovih osobina. Strah od Boga sa sobom nosi mnoge blagoslove i olakšice koje možemo koristiti u našem životu. Na primer, David kaže da je strah od Gospoda početak mudrosti i da to vodi ispravnom razumevanju stvari. Zato, dragi moji, ja bih volio da svi mi imamo to strahopoštovanje prema Bogu, jer upravo tu počinje mudrost koja će nas ispravno voditi da ispravno razumemo stvari. Međutim, danas želim malo više da govorim o drugom obliku straha koji je pomenut u Bibliji i koji uopšte nije olakšavajući. Upravo to vidimo danas, kako taj strah od mogućeg obolevanja virusa, strah od gubitka posla, strah da li ću imati dovoljno hrane, vladaju sa ljudima u današnjoj situaciji. Apostol Pavle u 2. Timotejevoj poslanici u 1. glavi u 7. stihu nam govori o tom duhu straha. On tamo kaže: doista Bog nam nije dao duha bojažljivosti, nego duha sile, razboritosti, duha straha i bojažljivosti ne dolazi od Boga. Kako god, ponekad smo uplašeni i ponekad nas obuzme taj duh straha. Ako želimo da ga prebrodimo i prevaziđemo, treba da verujemo Bogu u potpunosti, ali isto tako da ga volimo i ljubimo celim našim srcem. O tome nam govori apostol Jovan u svojoj poslanici 1. u 4. glavi u stihu 18, gde kaže ovako: u ljubavi nema straha, nego savršena ljubav izgoni strah. I ko se boji, nije savršen u ljubavi. Želim da nam bude jasno. Niko nije savršen i Bog to zna. Radi toga u celoj Bibliji nalazimo na obilje njegovih ohrabrenja protiv straha. Od postanka pa do otkrivenja Bog nas stalno podsjeća i govori nam: ne boj se. Na primer, u knjigi proroka Isaije u 41. stihu, stih 10, nas Bog hrabri i govori nam: ne boj se, jer sam ja sa tobom. Drugim rečima rečeno, on te savjetuje: ne gledaj bojažljivo naokolo, jer sam ja tvoj Bog. Ja te hrabrim, ja ti pomažem, ja te podupiram svojom jakom desnicom. A kako je to kod nas? Kao ljudi, često se bojimo budućnosti i onoga što nam se može desiti. Ali Isus nas i tu podsjeća i govori nam u Evanđelju po Mateju: ako se Bog brine za ptice nebeske, koliko će se više brinuti o svojoj deci? Ne bojtaj se dakle, vi ste više vredni, kaže Isus, nego li mnogi
vrapci. Samo ovih nekoliko stihova pokriva mnoge različite vrste straha. Bog nam govori da se ne bojimo od toga da ćemo biti sami, da ćemo biti bespomoćni. Upravo trenutno u ovoj situaciji mi vidimo da mnogi ljudi se boje od toga. Boje se da će biti sami i bespomoćni i da ih niko neće čuti. Druga stvar, bojimo se da će nam faliti fizička sredstva koja su nam neophodna. Mi vidimo kakva je situacija. Ljudi hrle u prodavnice, kupuju nemilice materijalnih stvari jer se plaše i boje se da li će do sutra imati šta. Ove napomene se nastavljaju kroz celu Bibliju, pokrivajući mnoge različite aspekte. U stvari, to je taj duh straha o kome Pavle govori u Timoteju. U Psalmu 56.12 Psalmist kaže: u Boga se uzdam i ne bojim se šta mi može čovjek. Ovo je jedno moćno svjedočanstvo sile pouzdanja u Boga. Bez obzira šta se dešava oko nas, bez obzira šta se dešavalo Davidu, David kaže da će verovati Bogu, jer poznaje i razume njegovu silu. Bez obzira što virus vlada, ovaj stih nam poručuje: ja se neću uplašiti. Šta mi on može učiniti? Dakle, ključ za pobedu straha leži u potpunom pouzdanju u Boga. To pouzdanje u Boga je odbijanje da se strahu da mesta u našim srcima i u našim životima. To je okretanje Bogu čak i u najtamnijim momentima. Verovanje da će nas on zaštititi. Ovo pouzdanje dolazi od poznanja Boga, da će on uvek se pobrinuti za svoje, one koji mu veruju. Kako je Job to jednom rekao kad je iskusio jedno od najtežih nevolja zapisanih u Bibliji. On govori: pa da me i ubije, opet ću se uzdati u njega. Dragi moji, jednom kada naučimo da stavimo svoje pouzdanje u Boga, nećemo se više plašiti stvari koje mogu biti protiv nas. Bićemo kao psalmist koji pouzdano izjavljuje: a koji se u tebe uzdaju, neka se raduju i neka uvek kliču od radosti. Neka uživaju u tvojoj zaštiti i nek se vesele u tebi oni koji ljube tvoje ime. Dragi moji, strah možemo pobediti samo verom u Boga. Amin. Sagnućemo naše glave na molitvu. O Gospode, Oče moj nebeski, ti vidiš koliko ljudi strahuju danas. Koliko ljudi se brinu, koliko ljudi se plašu danas, jer misle da tako mogu zadovoljiti strah koji je u njima i tako mogu umiriti strah koji se u njima nalazi. Ali, Gospode, mi vidimo da strah jedino možemo pobediti ako se potpuno pouzdamo u tebe. Zato, Oče moj nebeski, ti si naše pouzdanje, ti si naša uzdanica u ovim teškim vremenima, ti si naša stena na kojoj želimo da gradimo naš život dalje. Ti si, Gospode moj, taj koji je pobedio svaki strah u nama. Zato u tvoje ruke polažem naše srca onih koji strahuju, da te molim da na njih pustiš tvoju ruku milosnu i da ih izbaviš od ovog straha što vezuje njihovu dušu na ovom svetu. Sa tobom, Gospode,
smo neko i nešto, bez tebe smo niko i ništa. Zato te molim, uzmi strah iz naših srca. Amen. I sve